Sa nama je Miloš Bogunović, trener šampiona Srbije u pionirskoj konkurenciji. Prvo čestitke, a sada i komentar više nego uzbudljivog finala. Hvala na čestitkama. Pa šta da kažem posle ovakve utakmice? Vratili smo se iz ambisa pa smo ponovo upali u ambis. Bukvalno poslednji napad na utakmice, primili smo gol, otišli smo u penale, koja je uvek lutrija, ali eto, uspeli smo da se izborimo i sa tim pritiskom i da osvojimo. I juče i danas videli smo ogroman potencijal. Juče ubedljiva pobeda, danas je bio izuzetno po meni kvalitetan meč. Znači, dobra ekipa Vojvodine, Partizan na svom nivou. Slažem se, i nama trebaju ovakve utakmice i da ih imamo što više, jer na ovakvim utakmicama se najviše napreduje. Impresivan niz je nastavljen u celoj sezoni, naravno bez poraza, samo dva nerešena duela. Tako je, dva nerešena rezultata protiv Crvene zvezde i Teloptika, ostalo su sve bile pobede i evo, ajde možemo da kažemo da je ovo protiv Vojvodine treći nerešen rezultat, ali stvarno jedan fenomenalan niz i ovi dečaci su zaslužili sve ovo što im se dešavalo u poslednjih dva dana i jako sam srećan i ponosan na sve njih, jer su stvarno, evo, godinu i po dana smo zajedno, stvarno su fenomenalni, odrađuju sve ono što se dogovorimo, posvećeni su i kao rezultat svega toga postali su prvaci pionirske lige. E sad, što se tiče trenerskog rada, kako se ovi mali dečaci uče? Da li se sa njima radi analiza ili se kroz igru stiže do rezultata? Pa radimo i analizu, naravno, jer dobro je da pogledaju na snimku kako izgledaju i gde greše i koje su im dobre strane, ali najviše se naravno baziramo na rad na terenu i na što više igrica, ono što mi zovemo igra na malom prostoru. Tu se najviše napreduje, razvija se brzina razmišljanja, popravlja se tehnika jer moraš brže da reaguješ, tako da smo najviše bazirani na neku tu vrstu rada. E sad, pobedili ste, danas je bila utakmica godine, ali uvek je utakmica godine i večiti derbi i tu ste pobedili. Kako se osjećaju klinci u ovim selekcijama pred večiti derbi i kako ih učite rivalstvo na terenu, a drugarstvo van? Pa dobro, derbi je uvek specifična utakmica, to je poznato, tako da ne treba tu puno trošiti reči. Ja pokušavam da sa tih dečaka skinem taj teret večitog derbija, jer na kraju krajeva nije najvažnije pobediti tu utakmicu. Bitno je da oni u fudbalskom smislu napreduju i da budu bolji danas nego što su bili juče, a pobede i naravno i porazi nekad doći će, jer to je sastavni deo sporta i fudbala, tako da gledam sa te strane da ih rasteretim, ali naravno da ta utakmica donosi određenu vrstu pritiska koji je naravno dobar, jer da vidimo i neke druge stvari osim fudbalskog znanja ovih dečaka, da vidimo i kakvi su pod pritiskom i kako reaguju na neke situacije na koje možda nisu navikli tokom sezone. Pioniri šampioni idu sada u mlađe kadete. Kakvi su budući planovi njihovog trenera? Pa za sada još ništa ne znamo. Imamo još jednu prijateljsku utakmicu internacionalnu i treba da vidim još koliko će da se trenira i onda ćemo tek da se okrenemo planovima za naredni period. Puno hvala i još jednom čestitamo. Hvala vam.